Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a jedno, ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno, zašto ne ide u školu? Evo, ne znam, Boga. Ne nas primaju. Pa će da stavim još dva deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, da, ne ova, ne, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide, ova će da ide u školu. I ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu, znaš.